Dobro večer, pozdrav svima. Ja sam Bojan Sovilj iz Data Science Srbija, član Data Science Srbija i veliko mi je zadovoljstvo da u ime Data Science Srbija mogu da vas pozdravim i da vam poželim dobrodošlicu na, evo sad zajedno smo pričali, prvi meetup posle godinu dana. Sva ova korona je učinila to da mi jako proredimo ove meetupe. I ovo nam je zvanično prvi meetup posle godinu dana. Kao Data Science Srbija možemo da obećamo da ćemo imati još jedan meetup do kraja juna, a onda idemo malo na more svi i vraćamo se u septembru i iskreno se nadam da ćemo tu negde od septembra krenuti sa onim starim meetupima, dakle ne online već negde. I sa nama je danas Miloš Polić, on je principal DevOps inženjer u kompaniji ThinkSolver. Dobro večer svima. Miloš i ja se znamo neko vreme i on je jedan od onih momaka koji zaista, kako da kažem, kada je reč o nekom mašinskom učenju danas, onda imate tu terminologiju te MLOps, odnosno kako da se ti algoritmi mašinskog učenja implementiraju u jednom produkcionom okruženju. I hoće će nam večeras pričati o Argo Workflows, toolu koji on svakodnevno koristi i koji pomaže kompaniji ThinkSolver da učini svoje proizvode što bolje. Eto, Miloš, ja bih tu završio sa najavom. Predavanje je zamišljeno tako da Miloš održi prezentaciju, a posle toga kogod ima pitanje, eto, Miloš je tu da odgovori. Takođe, izbegavajte, ako imate neka pitanja tokom predavanja, molim vas samo da šaljete u ovaj chat, pa eto, ja ću se potruditi da ta pitanja postavim Milošu tokom predavanja. Eto, fajn, Miloše. Dobro večer svima, evo sada ću ja šerovati. Da li svi vidite? Da. Ništa, evo da počnemo. Znači, večeras ćemo govoriti o Argo Workflowsu, to jest o Argo Eventsu i Argo Workflow u korelaciji, zajedničkoj korelaciji, da vidimo kako to može zajedno da se napravi jedna automatizovana event-driven arhitektura za bilo koji ops deo, uključujući naravno i ML ops. Sada ćemo proći kroz par slajdova samo o nama. Znači, ThinkSolver je osnovan 2015. godine u Beogradu, trenutno od 2021. godine deo Asseco grupacije. Trenutno brojimo preko 30 zaposlenih, nastavljamo da rastemo. Ono generalno u čemu se trudimo da budemo eksperti, nadamo se AI, machine learning, data science, data engineering, data ops, data driven, event driven, decision making, data governance, security takođe. Imamo brojne klijente iz dela komunikacije, bankinga, financija, retaila, healthcare-a, rekrutinga i tako dalje. Naš produkt trudimo se da bude end-to-end, data driven, business oriented, da sadrži najmodernije tehnologije, da bude skalabilno, to uključuje i ovo o čemu ćemo večeras govoriti, da se lako ostali biznis procesi integrišu sa nama i da bude naravno open source da bismo lako bilo ekstendabilno, a i naravno CAPEX je veliki benefit. Ovo je naš tim otprilike, naravno ovo se menja, ali to je to otprilike. Ništa, znači krećemo sa event-driven arhitekturom. Prvi proizvod koji ćemo predstaviti je Argo Events. Ono što je otprilike sam sadržaj Argo Eventsa, to je sam event i event bus. Ono što može da bude event što se Argo Eventsa tiče, to znači može da bude neki webhook sa Gita,
klasičan webhook, to jest klasičan API koji prima neki request, da li je to get ili post, zatim S3, znači da li je file stigao na neki bucket, na object storage-u, može da se schedule kao što se ranije schedulovao cron tab. To može da bude da se podigao neki resurs u samom Kubernetesu, bilo koji streaming, to je većina streaming platformi može takođe da bude event, simple notification service, znači sve sa AWS-a, PubSub, znači Google, stigla neka poruka na Slack, znači sve to može da pokrene Argo events i ono što je najbitnije, može da se pokupi kontekst, znači šta se desilo, može da se pročita informacije iz headera, da se pročita informacije iz bodija i da se proslede na event bus. Ovo su otprilike neki source eventi koji mogu da budu okidači daljeg što treba da se desi. Ali sad vam ne nabrajam, ali u suštini manje više većina stvari koje vam padnu na pamet, znači da li je stiglo nešto na neki topic, Kafka, NATS ili PubSub, da li je neko na frontendu u određena polja upisao neke podatke, pa je to poslao na neki backend servis koji u suštini ekspozovan Argo events koji prima post request i to su neke stvari koje su u suštini nama jako bile bitne, znači bilo koji webhook koji može da nam bude od koristi. To je nešto što će Argo Events da pokupi i da upiše na event bus. Dalje ono što se dešava, to je deo eventa Argo Eventsa, to je trigger. To je ono šta će Argo Events dalje da triggeruje. U suštini to isto ima dosta mogućnosti. Može da se triggera znači neka lambda, OpenWhisk, znači to je opet neki serverless workflow, Argo rollout, da se pokrene da se deploye neki schedule, neki pod ili servis na Kubernetesu, Argo workflows, to je ono što ćemo o tome govoriti kasnije. Custom, da napravimo neki svoj trigger, HTTP request koji će da okine Kubernetes native serverless arhitekturu, da li je to OpenFast, Kubeless, native, nije nebitno skroz, znači bilo koji serverless frameworka koji radi na samom Kubernetesu mogu da se okinu. Može da se upiše poruka neka o Kafku, neki log ili NATS, znači i dalje neki drugi streaming servis, da se pošalje poruka na Slack, da se kreira neki objekat u samom Kubernetesu ili klasičan logging sistem. Ovako izgleda otprilike Argo workflow kad se pokrene. Ono što je sama, da kažem, srž Argo workflow, to je da mogu kontejneri, to je jobovi u samom Kubernetesu da se izvršavaju ili paralelno ili sekvencijalno, ili jedno i drugo, naravno, sama kombinacija. Znači, postoje komande koje će reći workflow, sačekaj da se nešto završi, pa onda pokreni sledeći job. Ono što je veza sa Argo Eventsom, znači on je trigger, znači odredimo šta je source, kako treba da izgleda to što stiže na sam source, na Argo Events i šta će da se triggeruje. U ovom slučaju workflow i sve sa source-a možemo da prosledimo bilo kom od samih kontejnera ili algoritama koji se izvršavaju unutar kontejnera u Kubernetesu. Što je recimo dosta zanimljiv case je da neko na frontendu popuni neke podatke u određena polja, to stigne na Argo Events i sada se ponaosob svako od key value pairs, to je sam value, prosleđuje bilo kom od ovih kontejnera koji su deo workflowa.
Tako da svašta može da se automatizuje na taj način. Znači, evo, šta je Argo workflow? Znači, svaki workflow se definiše kao kontejner. Multi-step workflow mogu čak da imaju i dependencije između taskova i to je DAG princip. Možda svi compute intensive jobovi mogu da se na taj način automatizuju za ML deo. Data processing, bilo šta što je, znači možete da istrenirate model i da rezultat upišete na S3 ili bilo koji object storage i da se to kasnije prosledi kome god je potrebno, to može bude čak deo sledećeg taska i tako dalje, ili continuous integration, continuous deployment pipeline nativno u Kubernetesu, kad takođe može da za neke komplikovane software dependencije da se takođe izvršava putem ovog flowa. Ovo je naravno sve ono što je prednost samog Kubernetesa, generalna orkestracija i self-healing taskova. Cloud diagnostik, tako da može u suštini da radi ili na on-prem Kubernetes klasteru ili na bilo kom cloud, kod bilo kog cloud provajdera, uključuje i naravno Red Hat OpenShift, što je takođe bitno za određene biznise, kao što je banking. Lako se orkestriraju paralelni džobovi u samom Kubernetesu, što je nativno malo nezgodno da se koriste cron džobovi koji zavise od vremena i onda niste baš sigurni ako je recimo trigger potrebno da vam trigger bude fajl je stigao na S3, ako taj fajl ne stigne, a vi pokrenete job, u suštini dobit ćete grešku. Nama je tako bilo bitno da se određene stvari pokreću kada zaista fajl stigne u određeni folder u samom bucketu. Onda u tom slučaju možemo da triggerujemo SNS i da SNS pokrene Argo Events, a dalje Argo Events, Argo Workflow i da se izvrši čitav flow koji je nama bio neophodan. Ovo je primer jednog našeg Argo Workflow koji, evo, ako možete ovdje da vidite i zavisnosti koje, to je međuzavisnosti između određenih taskova. Određeni taskovi se izvršavaju paralelno, a ostali će sačekati. Znači, ovako izgleda paralelno i sekvencijalno izvršavanje u samom workflow. To je to što se tiče prezentacije. Sada da li ima nekih pitanja? Izvinjavam se što sam onako brz, ja brzo prelazim stvari. A ne, evo imam ja, znaš, sada ako imaš, mislim da bi bilo dobro, ako ima recimo neki ML algoritam u produkciji koji vi koristite, onda Argo će nekako ono što se desi u realnom vremenu moći da isporuči na određenu lokaciju gde se očekuje da bude taj algoritam. I tad, ajde da zamislimo da je binary, ajde, da li je to Onyx ili Pickle ili šta već u zavisnosti. Da, ajde, kako zamišljamo to kao neki e-commerce, ja kad bi se registrovao i želim nešto želim da kupim nešto na sajtu, vi biste automatski, preko tog API-a, tih poziva, mogli da vidite, Tako je, znači mi ako stavimo tada pretpostavka određena polja na front-end strani, mogli bismo to da pokupimo, prosledimo i kreiramo resurse koji su neophodni za dalja izvršavanja sa tim parametrima koje je sam klijent uneo. Da. Ne znam da li neko ima još pitanja, slobodno stavljajte u chat ili, ne znam, Jovana, da li mogu ljudi raise hand? Da, mogu i to, mogu i u Q&A gore u gornjem desnom uglu, tako da šta god je lakše, kako god možete slobodno. Stvarno budite slobodni, ono što kažu, nema glupih pitanja.
Tako je. Ovo Malo je generalno reči, i nama novi koncept, tako da nije, i to su manje više nove tehnologije, tako da nije to... Da, rekao si da podsjeća najviše na Apache Airflow, mada Apache Airflow ja sam više doživeo kao neki ETL tool. Evo sad da, imali smo problem sa velikim brojem džobova, u suštini ono što je, ajde kažemo, neka mana ovog softvera je zato što ne radi distribuirano. U smislu, job koji se izvršava se na jednom nodu. Tako da u krajnjem slučaju svaki job je ograničen na resurse tog noda. Tako da to je nešto na što se mora voditi računa. Da generalno nodovi na kojim se izvršavaju taskovi ili jobovi mora da ima dovoljno resursa za takve stvari. Znači, te stvari moraju unapred da se dobro promisle da ne bi došlo do eviktovanja kontejnera i samog klastera i da prosto job ne može da se završi. Mislim, postoji mogućnost ponovnog pokretanja na nekom drugom nodu, ali može da se desi pogotovo sa nekim, ajde kažem, bibliotekama koje zahtevaju više resursa, to jest imaju, ako im je jedan od dependencija memorija, da imaju dosta memorije kako bi mogli sve da učitaju u RAM. To je, znači, opet si ograničeni smo na hardware, svakako. A da li postoji neko ograničenje u dužini tih džobova koji mogu da... To nema. Mislim, može da se podesi, ali po defaultu to ne postoji. Da. Mene lično podsjeća dosta i na ove step funkcije, mada opet nema veze. Jest, nama je i to bilo jako zanimljivo kad smo videli te funkcije su dosta slične. Ovo je nešto što mi možemo da embedujemo u naš proizvod. Pa te funkcije rade samo na AWS-u i na taj način smo zavisni od Amazona. Da, jasno. Pa ste izbjegli sa ovim što je super. Da. Tako je, samo da vidim pitanje. Aha. Ajde prvo pitanje. Pa ne, naravno, moguće pustiti opet, ako imate 1000 instanci, nikakav problem. Labeluju se instance, to jest sa prostim labelom i notacijama može se odredi gde će se izvršavati. Nije nam pucao, za sada više pucao ako nema dovoljno rama na tom nodu, ali to je ono što... Ali u suštini jedan task ne može da se, mislim, ako je to jedan kontejner, ne može distributivno da radi. Mislio sam kao što radi Spark, ili to mi je više bilo case. Sad, drugo pitanje, Argo event sa workflow nije nam bio neki problem, zavisi šta je potrebno da bude source. Ako je to najobičniji webhook, vrlo je jednostavno setovati da se pokrenu zajedno. Kada stigne event, da se pokrene workflow. Da, izvini, neke sad benefite, ako bi mogli da nam kažem da nam kažeš u smislu te uštede vremena koje ostvaruješ sa ovom automatizacijom, koliko je ona doprinela u odnosu da to... Pa, dobra je u suštini, ne mora, osnovna stvar, ne mora ništa manualno da se pokreće, ne mora ni sa cron tabom ili cron jobom, ali ne moramo da proveravamo da li je fajl stigao zaista i ne moramo da puštamo ponovo
ako nije stigao, pa naravno ako je ceo flow pukao. I teško je bilo kojim kronom organizovati tako da nešto bude paralelno i međuzavisno kada se izvršava, što je ponekad jako bitno da jedan korak bude preduslov za sledeći, tako dalje. Da, razumijem. A što se tiče Argo CD-a, koristimo i Argo CD za deployment, za GitOps automatizaciju. U suštini mogu da se može da se koristi i workflow za sličnu stvar, ako je klasičan CI/CD sa Git webhookom. Ne vidim da nema prepreke za tako nešto. Čak sam i viđao da pojedinci to koriste tako, na taj način. A mi generalno Argo CD koristimo. Fanovi smo Argo projekta generalno. Evo, pitanje je šta je potrebno da bi se počelo? Pa, u suštini da se instalira na određenom klasteru events i workflows. Možda se nasetuje najjednostavniji webhook post request koji je izložen, ne mora čak ni da bude izložen s polja, može da se forwarduje taj kontejner ili servis i pošalje se post request i to je to. Argo će se pokrenuti, upisat će na event bus i triggerovat će workflow. Nije nešto, ima dosta primjera čak i na njihovom sajtu kako to da se podesi za neki Hello World varijantu. Znači, potrebno je znati Linux, jel da je? Pa ovo je konkretno u samom Kubernetesu, to je sve YAML sintaksa, tako da nije nešto čitljivo, je dosta, nije nešto kompleksno za sam setup. Dobro. Ajde, sad čekat ćemo još malo, da li ima pitanja? Ljudi više vole u chat da... Da, pa bilo je Q&A, da, već pitanje. Bilo je 4 pitanja za sad, koliko ovdje vidim. Tako je. Nema, čini mi se da je to. Evo, imamo i dalje. Ajmo u chatu, dobro. Ovo je sad, što bi se rekao, od društva iz community. Aha. Šta je po tebi, najveći izazov u radu sa data scientistima? Data scientistima, pa ne znam. Možda... Možda baš taj deo od mog računara do produkcije. Mislim, ima razumevanja, ali dobro. Mislim, ne očekuje se sada od svakoga da razume potpuno op stranu, pogotovo što je sada kompleksnost uzela maha. Svako mora da bude specijalista svog dela posla, tako da razumemo se nekako. A dobro, do skoro, znaš, dosta sad je, kako reći, konvergiraju data scientisti ka tehnologiji sve više. I ono što je dobra stvar jeste da sada ranije to zanimanje uopšte nije sad bila neka preka potreba
znate dosta oko sistemskog inženjeringa. Umeju da budu to teški ljudi. I evo sad je to pitanje, da, koliko ih razumeš, da li ih razumeš, sad to je verovatno long tail. Ja sam, nadam se, razumljiv. A razuman. Ne, koliko ti njih razumeš. Koliko ja njih koliko oni tebe razumeš. Pa dobro, u početku sam imao malo problema, ali sada mi je jednostavno, sada mi su jasni problemi i izazovi koje imaju, tako da bolje ja mogu da im pomognem kasnije da rešimo neke probleme u samoj produkciji. Mislim, sreće, opet kažem, sreće je što sad nekako posao data scientista sve više dobija tu i tehnološku dimenziju, znaš. Tako je, i dev stranu, tako da to je zanimljivo, jeste. I pogotovo sad sve ovo, taj MLOps koji lagano ulazi kao jedna buzzword u ceo community, znaš, upravo, mislim, o tim stvarima si nam pričao i zaista, znaš, mogućnost da ti do nekog rezultata prediktivnog, klasifikacionog, kako god dođeš u realnom vremenu uz pomoć ovakvih tehnologija, super. Tako je, velike su mogućnosti, mi svakako i dalje istražujemo, tehnologije se menjaju svakodnevno, sada smo već svi svedoci toga, čak i velike cloud korporacije imaju i oni svoje izazove i veliki su isto korisnici open source tehnologija koje u principu dobar deo njih samo rebrandiraju i daju podršku za njih, tako da mi, hajde da kažemo, radimo neku sličnu stvar, samo što ne rebrandiramo stvari. Pa dobro, zaista kad pogledaš sve vendore, recimo, meni je fascinacija Spark, koliko je on, Apache Spark, koliko je on se, znaš, eto, svi mi to nekako koristimo i radimo na tome od tog MapReduce-a i sad koliko uopšte on ulazi u ponudu, odnosno u proizvode svih cloud vendora. Meni je to fascinantno, znaš, igrom slučaja, ja sam Amazon, gde se sad promoviše sve taj Apache Spark, Apache Lua, EMR-a, itd., znaš. Jeste. I Google isto slično stvar radi. Jeste, da. Mislim, pretpostavljam i Azure, nisu nešto se mnogo bavio Azureom, ali pretpostavljam da je slična stvar. Kafka, naravno, Kafka je osnova većine streaminga na cloudu. Ništa, publika nema daljih pitanja. Prvo, da se zahvalim Miloše tebi na ovako predavanju i naravno da se zahvalim i svima vama koji ste odvojili vreme. Eto, ovim povodom se družimo, razmenimo malo iskustva. Kažem i ponavljam, do kraja juna imat ćemo još jedan meetup, pratite nas na LinkedInu gde se već pojavljujemo, a onako za posle septembra imamo, ajmo reći, ozbiljne planove što se viđenja, edukacije i druženja tiče. Eto, hvala vam svima još jednom, prijetno. Prijetno, hvala svima.